Mija i Stefan na sceni, oba iz Beograda, Mija 18, Stefan 19 godina. Mija u pratnji dve sestre, tetke, rođenom sestrom. Dobrodošle, devojke. Bolje znaš. Vučica Kaliopi, prva pesma. Mija u timu Cecinom, u prvom krugu 8 glasova. Zalo tražiš moje drugo ja, još uvijek sebe nisam istala. I kad mi sude slave, znam da dijelim san od jave. Budi mi noća slovo ikona, pronađi me u mojim pjesmama. A to što drugi kažu, vjeruj lažu te, neka govore. Ni riječ odavno nije istina, nek mi uzmu sve. Ja imam nešto iznad oblaka, neka govore. Psilaju karavani putuju, a ti anđele, samo budi tu. Evo ga, Miligram dao prvi glas. Idemo iz Kaliopi kod Šabana. Dakle, Šaban Šaudić, prva pesma. Viđaš li mi staru ljubav, Stefan Lazarević iz Beograda peva, 19 godina, momak ima. Ovdje se nalaze devojka i brat, tako? Da. E, da vidimo što je uradio sa Bosancem, Stefan. Kako se pripremio? Šta kaže, je težo Bosanu za saradnju? Pa nije to. Ne, a? Jeste ovako opasan, ali nije opasan, jel? Da. Noćas sam ti mnogo tužan, hej, druže moj. Ne ljuti se što te opet ja pitam, moj moj. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj druže, pričaj mi sve. Pričaj mi sve. Đorđe David je dao jedan glas za Stefana, a Viki pita ga jel ima temperaturu, pipnula ga za čelo. Međutim, 1-1 trenutno. Miligram za broj 1, Đorđe za broj 2. Đorđe David ima ritam, kao i Viki. I to nek te telo nosi, jel? Van Gogh, druga pesma, Mija Smiljanić. Ja večeras ovdje piću samo vaš domaćin. Dobro je, pop pevanje, pop manir. Iza mene su gospoda koja gruvaju zači. Lepo, ovo je leži. Budite mi veseli i igrajte bosi. Jer kad krene ovaj ritam, nek te telo nosi. Dobro je,
ali zato je sada Viki dala glas za broj 1. Noćas mi smo tu zbog vas, da na svaki vaš huk mi pravimo zvuk. Mi smo tu da tresemo grad i zato nemoj da stanete, nemoj da stanete. Noćas mi smo tu zbog vas, da na svaki vaš huk mi pravimo zvuk. Mi smo tu da tresemo grad i zato nemoj da stanete, nemoj da stanete. Dobro. Nekome se ovo nešto sviđa, a nekome se baš i ne sviđa. Sad ćemo da vidimo kome kako. Bravo, Lutko moja. Dobro, hvala. Mija, bila je to njena druga pesma. Sa ponovo Stefan Lazarević, Saša Matić, Ruzmarin. Je se neko venčava? Je se neko udaje? Želi? Možda. Ko? Stvarno? Stvarno? Oj, srce načinje, dok ti se telo ka meni naginje. I gotov sam da opet glupost napravim, a reših da se popravim. Šta mi to treba, šta će reći sve? Svi ovde znaju da sam zauzet, al gotov sam da opet glupost napravim, ne mogu da se popravim. Tvoja lepota boli, o, hajde leči me, o, još noća slobodan sam, o, sutra ženim se. Ruzmarin već nosim na reveru, u džepu mi purva da joj dam, na ruci sad, do pet minuta kasni, ako se provodim po mentorima kako... A evo 2-2 ovde vidio. Već nosim na reveru, u džepu mi burma da joj dam, na ruci sad, što pet minuta kasni, ako se već tebe uspavam. Ajmo da vidimo šta se dešava. 3-3, 4-4. O, 4-4, dva baraža imamo ovde. Evo da vidimo šta je Čiri rekao, 4-4, dakle, niko direktno. Pa sad, morat ćete preko baraža da se borite dalje za svoju poziciju za ostanak u ovom takmičenju. Pevali su Mija Smiljanić iz Beograda i takođe iz Beograda drugi kandidat. U pitanju je Stefan Lazarević, imaju po 19 godina, tako da zaista mislim da su, što se toga tiče, ovde egali vršnjaci, a naravno vi ste eto tako izglasali da su nekako ujednačeni i u pevanju. Pa čućemo na kraju i Cecu i Dragana Stojkovića Bosanca, da čujemo naravno njihove komentare nakon stručnog žirija. Maro, izvoli prva ti, ajde. Pa, realno je da idu u baraž oboje. Kandidatkinja broj 1, ja imam zamerku na izbor pesama. Apsolutno potpisujem da... Kandidatkinja broj 1, da tvoj... Jel me čuješ, jesi tu, jesi prisutna? E, da tvoj vokal nije kompatibilan sa pesmama koje izvodi Kaliopi, a još manje sa idejom da pevaš Van Gogh. Dakle, ovo nije zabava, ovo nije školska priredba, ovde se, mislim, bljuje krv, kako ti kažem. Znači, borite se za vaše dobro. Ti znaš da pevaš, možda ti je čak, u stvari, sigurna sam da ti je mesto u sledećem krugu, ali mi se ovaj odabir pesama nije dopao večeras. U redu, hvala. Kandidat broj 2, ja mislim da ti ove pesme ne znaš da pevaš. Drugu još i Đene Đene, ali prvu Dibidus ne. Piš. Snežana. Kandidat broj 2, pogrešan izbor pesama, ne peva se to tako. Ja ne bi čak u tvom slučaju rekla da je to bez energije ili energičnosti, kako ko ovde kaže, nego bez života, potpuno kao da ti niz vene ide kisela voda. Opravdaj ti taj tvoj glas. Dala sam ti glas zato što si u drugoj bio bolji nego u prvoj, kako malo pre rekoh, tako glasam u ovom krugu. Kandidatkinja broj 1, druga pesma, mnogo bolja od prve. Slažem se sa ovim što je Marija rekla. Pa sad, borite se u baražu, srećno vam bilo. Đole. Kandidat broj 2, dao sam ti glas.
opravdavam ga time što smatram da si imao niske intonacije, da su bile više, mislim da bi to bilo mnogo bolje. I eto kao, dvojka? Ajde, da. A on je jedva u drugoj pesmi dotakao one najviši ton. Da. To je jedva bila borba za opstanak. Mislim da je to trema jer je video da ovde ne stoje stvari kako treba za razliku od Vučice na mestu broj 1, Dobroveče. Dobroveče. Koja je prvu pesmu sa dosta falševa na kraju odradila i slažem se sa Marijom. Međutoa, druga pesma se meni jako dopala. Sad ću da objasnim zašto. Zato što smatram kada bi još više krvi dala to što je Marija rekla, kada bi izašla iz te varijante koja se zove školska priredba, ti mogla ovo vrlo ozbiljno u svoje ime negde da daš. Mislim na rock'n'roll, ali mora da se reži. Mora da se reži. Ja volim kad se poigra na taj način. Na kraju krajeva u baražu si, ako budeš prošla, nadam se da hoćeš. Imaš jednu Ivanu Peters u timu kod CC, pa nek ti ona objasni koliko krvi i znoja se da na svakom tom vokalu kada treba. Ja mislim da ti to možeš. Hvala. Viki? Slažem se da trebaju kandidat broj 1 i kandidat broj 2 u baraž, ali se ne slažem da su bili isti i ujednačeni. Daleko od toga da su bili, po mom skromnom mišljenju, su bili isti i ujednačeni. Mislim da je kandidatkinja broj 1 daleko, daleko bolja. Hvala. Prvo, izgledaš lutko fantastično. Hvala. Jako si lepa, jako si slatka, lepo si obučena i bila si daleko ubedljivija večeras. Meni uopšte nije smetao tvoj odabir pesama. Meni se to i dopalo, pogotovo druga pesma. Prvoj bi možda i mogli da komentarišemo, ali to sada za ovaj drugi krug uopšte nije presudno. Bila si dosta dominantnija i kao što to ovde ume često da biva, ne bude baš, da kažem, realno glasanje. Ne zato što neko neće ili zato što neko ne želi da opet ne budem pogrešno shvaćena, nego baš zato što se ne dogovaram svako nekako. Malo kraće, molim te, Viki. Molim te, malo kraće. Glasa. Dobro, evo, završila sam. Dobro. Pa ne, nemojte toliko... Pa dobro, završila sam, dok drugi pričaju ti ćutiš. Ne, ja samo kažem, jednu istu stvar ponavljate tri puta. A koju sam ja to istu stvar ponavljala? Nema šta. Dobro, koju sam istu stvar ponavljala? Lutko lepo izgledaš, to je ovo... I znači, ja samo da ocenim izgled i pevanje nije važno. Mislim da nije isto, to kažeš, šta ima da kažeš i gotovo. Evo, vidi sada, evo ti, Mili, evo, slušaj, ajde, Mili. A mene uvek prekriš. Dobro, čekaj, evo, slušaj kako se... Fino, kratko i koncizno govori. Pa kad si mu tijela. Da, da. Ja sam rekao na početku, onaj prvi par je bio donja granica za prolaz. Divni ste, izgledate super, ali nije dovoljno. Jednostavno nije pevački, nije dovoljno dalje do pesama ili do bilo čega, ali jednostavno nije. To je bilo... Bili ste loši interpretatorski par od prvog i niste za glas. Ana? Sve su rekli, nemam ništa novo da dodam, je epohalno. Da. Boske? Pa, mislim, to je to. Upoznaj se s dečkom, makar, da. Ovo je sad baš kratko, Viki, nadomesti ga. Ja da dopunim. Pa, mislim, vremenski, da. Pa, prošla me volja više. Prošla te volja, dobro. Ceco? I inspiracija. Pa, naravno, ja se ne slažem sa žirijem. Ova devojčica je ozbiljan talenat i to se čuje. Da li je ona bila falš ili ne, po milioniti put kažem, to nije bitno za karijeru i da li ćeš biti zvezda Granda, nego da li ima potencijal ili nema potencijal. Stalno brkamo babe i žabe. Ovo nije prvi glas Srbije i Balkana, nego zvezda Granda. Da li je kompletna ličnost za ovu scenu ili nije? Sad svi pevaju kao Pavaroti i svi kao Pavaroti su napravili karijere. Nije tačno. Tačno je, Ceco, moja je kompletna zvezda. I svira, i peva, i izgleda. Ko? Pa moj kandidat. O njemu govoriš. A vidiš da ih branim. E, bravo. E, hoću da ti kažem drugu stvar. Prva pesma, ti si pred kraj pesme imala jedan mali gafić, ali to ne sme da ti se uzme za zlo. Imaš 18 godina, na tebi se radi, imaš zdravu ambiciju, pretalentovana si i to nije smelo da ti se uzme za zlo. Što se druge pesme tiče, isto lepo si otpevala, ti si dete još uvek, treba da se formiraš i ne treba ti se uzimati za zlo. Dozvolila sam ti da pevaš pesme koje si izabrala, zato što se tek upoznajemo, malo vremena imamo da se drilujemo, brusimo. Što se mene tiče, ti si trebala da dobiješ svih 6 glasova. Srećno dalje u baražu. E, sad samo da kažem jednu rečenicu da nadomestim. Vidiš, Stefane,
Čuli smo se bar jedno tri puta, je li tako? Dva puta smo se čuli. Oba puta smo razgovarali i oba puta sam te uputio sa tako korisnim savjetima, a znaš šta si ti meni rekao? Na svaki komentar kako bi trebao, znam. Je li bilo tako? Jeste, ja se izvinjam. Ništa, sve u redu. Prema tome, kad si znao, ja nisam imao šta da ti pokažem. Rekao sam ti, što je nisko, što je visoko, pazi na triler, pazi na boju glasa, pazi na EIO-u i tako. Da, je li tako bilo? Slobodno, tako ako nije, tako rec. Tako je, tako je. I ti si rekao, kako ono, još jednom zadovolji, molim te, znam. Tako je. Da, ali dok on ne otpeva pred tobom, Popoviću, samo da ti kažem jednu stvar. A on može da otpeva ako kaže nisam siguran da vidim da nešto. Ali ako meni kaže ubedljivo, znam. Ma ne, po svaku će reći znam. Pa on neko kaže. Po svaku će reći znam. Naučiš ti, dobar si ti talenac. Ali, dobro, ja imam, čekaj, Ceco, sedi samo moment, ja imam razumevanja za Bosanca, ipak on ima čak 4 kandidata, tako da to nije jednostavno, verujte mi, odraditi sa njima, šta, pa šta Ceca ima svega, koliko, 22-3 kandidata, mislim, to nije to. Da, ali ja radim sam. Po meni u ovom paru je jedinica bila bolja, to nema govora, i mislim da taj rezultat tu kako stoji, to nije to. To je tvoje subjektivno mišljenje i to nije fair da ti iznosiš, jer meni je bolji moj 10 puta, pa će nećemo svađati. To što ti navodiš, to nije fair i ja ću ovog momenta da odvedem Cecu na mesto, zajedno sa mnom. Tako je, slažemo se. Dobro, mi ćemo ovog trenutka dok vi odlazite da ispratimo Miju i Stefana i da ih pozovemo pred kraj emisije kada bude bio baraž. Hvala vam na tome, trudite se, deco, trudite se zaista da to bude bolje nego sada ako želite da se družimo u okviru ove sezone. I evo, žiri se zamenio, mi nastavljamo sa muzikom i naravno bodrimo kandidate. Biće neke lepe numere u nastavku. Muzika.